Da ti, jel vidiš onog tamo preko puta ulicu, onaj gospodin čovjek? Znači, vidim. I vidiš, sa njim sam, znači, da ti proveo 7 godina u zatvoru, svaki dan smo sedeli za istim stolom. Pa ljubče, on uopšte ne izgleda ko lopav. Pa i nije, da ti, on je upravnik zatvora.